Gotovo da nema sela u Pirotskom okrugu do kog pirotski radioamateri nisu stigli tokom trajanja vanrednog stanja. U saradnji sa štabom za vanredne situacije grada radioamateri su podelili pakete pomoći najugroženim stanovnicima i dostavljali neophodne lekove. Ja sam u jednom momentu i brojao, znači u suštini možda samo mnogo i više sela u kojima smo išli nego u kojima nismo išli. Možda u 7 ili 8 sela nisu na spisku u kojima nismo išli. Znači sva ostala sela, koliko ih ima, 72 sela, koliko ih ima u našem Pirotskom okrugu. Znači mi smo obilazili sva ta sela. U prvo vreme, kažem, nosili smo sve te pakete pomoći, znači preko Crvenog krsta, Centra za socijalni rad. Kasnije je iz štaba stigao predlog da mi kao udruženje, kao radioamateri, krenemo sa onom akcijom, o tome ste sigurno obavešteni, da krenemo sa onom akcijom da u saradnji sa apotekarskom ustanovom da vozimo lekove. Jer činjenice da su stvarno ljudi na neki način, da kažem, ne na neki način, nego na pravi način blokirane. Prosto terapije koje moraju da su... Niko nije mogao da toliko funkcioniše iz sela do grada. Naš prvi odlazak i prva akcija je bila u stvari prevoz lica do zdravstvenog centra na privijenje. Snimci kamere radioamatera često su pomoć putnicima, radnicima u polju, ali i službama koje su u potrazi za nestalim osobama. U planu je nabavka još jedne kamere i drona. I taj dron, kažem, ta kamera se planira na Bavinom zubu da se to montira, da bi pokrivala taj deo Stare planine koji ne vidimo ovom kamerom. A što se tiče drona, nažalost, svedoci ste vi, u poslednjih nedelju dana se desio nemio događaj kada se jedan naš sugrađanin je nestao neko vreme i naravno kasnije je pronađen. Mi smo aktivno učestvovali u tome, zahvaljujući Milici Mančić koja nas je obavestila, je zvala mene i zamolila da se vidi šta možemo da pomognemo tu. Znači, mi smo se odmah aktivirali, naravno aktivirali, jedan naš kolega je preko kamere kontrolisao teren, nas trojica, četvorica smo bili na terenu, obilazili, pregledali sve ono što je nama sumnjivo i naravno u saradnji sa porodicom našeg sugrađana koji se izgubio, smo kontaktirali, sarađivali da vidimo, da pomognemo, da pronađemo čoveka. E sad, zato kažem, taj dron je u planu da koristimo u budući, ne daj Bože da se opet nešto tako desi, mnogo nam je lakše da kontrolišemo teren iz visine, sa visine, da kažem, teren, jer evo vidite, situacija je takva, vegetacija, trava, ovo rastinje i moguće je da jednostavno nam to dosta pomogne. Radio klub Pirot ima 30 članova koji se trude da svakodnevno pomognu građanima kojima je to neophodno.